Nova drama trese imanje u Šimanovcima. Miljana Kulić i Lazar Čolizola osamili su se u hodniku hotela i razgovarali o svom odnosu, koji je već godinama unazad jako turbulentan. Njih dvoje su se dotakli sinoćne rasprave koje su imali u emisiji Gledanje snimaka, a kada je Miljana stala u zaštitu bivšeg dečka Nenada Macanovića Bebice i njegove veze sa Teodorom Delić. Kleo si se u majku da ti neću biti fokus, a pričao si da sam plakala za tobom. Ja sam spremna na sve prema ološima. Mene je sramota što sam bila sa tobom i ceo svijet mi se smeje. Ovo je sada karma i sve mi se vraća, govorila je Miljana. Zašto ne budeš iskrena da hoćeš da popričaš sa mnom? Ti si se na mene nakačila i hoćeš se ova situacija da izgladiš sa mnom odnos. Ja tebe znam, a i ti znaš uvijek da provališ. Ono sinoć ti nije trebalo, neću dozvoliti da pi po meni. Ja sam prvo mislio da ja nisam razlog tvog lošeg stanja. Napravio sam jedan eksperiment sinoć da bih video tvoju reakciju, a dobio sam to da ti krvnički braniš Bebića, koji je najstrašnije blatio tvoju porodicu, a napadaš mene protiv njih dvoje. Branila si njihovu vezu da se oni ne rastanu i da se ona ne bi došla do mene. Ako se oni rastave, misliš da Zola ide zauvek od tebe, pričao je Čulić. Bez obzira na sve, bilo mi je žao. Koliko god da je loših stvari uradio, toliko i dobrih. Da nisam uradila ono sa tobom, ne bi došlo do ovog sada, poručila je Kulićeva.